su čuvari plamena rock'n'rolla, porodica Petrović iz Prokuplja. Mama Brankica, potpuno posvećena detetu, kući i naravno rock'n'rollu. Maleni Luka, poslušno i pametno dete, centralna figura porodice. I naravno, tata Tomica, frontman rock grupe Alhemija, koja čeka svojih 5 minuta slave. Moj radni dan počinje otprilike oko 7:30. Ustajem, oblačim dete za obdanište, ja se vraćam u krevet. Tomica ga vozi. Hoće da budeš dobro, dečko, a? I dobiješ kinder jaja ako sve poručkaš tamo. Sigurno? Doručkujemo zajedno. On radi svoje posle. Mislim, šta u datom trenutku ima? Mislim, da li to... Buši! Buši, buši, pa za pojas zadeni, jer će draga da zapeni. Ja sam čovjek koji i spavanje smatra izgubljenim vremenom. Tomice! Tom! Daj, molim te, prekini s tim. Šta smo rekli za to, gde se radi? Pa gde ću, čovječe, pada kiša, hladno je. Pa gde ćeš? Pa radi na terasi. Uvek nešto ja tu nađem da petljam, pa sam nečim nezadovoljan, pa nešto ispravljam. Gde sam stavio šrafilicu sad? Radila sam u prodavnici, sad više ne. Trenutno sam kući, domaćica, brinem se o detetu. Što se tiče sređivanja kuće, to je obavezno svaki dan. Znači, usisavanje, ribanje poda, kupatilo, neka dva put dnevno. Znači... Njena pedanterija, to je malo veći problem kod mene. Ide po patu, skuplja dlačice na tepihu, skida savjeti svaki drugi, treći dan da ih pera. Ja ne vidim neki razlog za to. Moj suprug hoće nekad da pomogne. Znači, pospremi nered za sobom. To da, kad ga nateram. 3 sata idem po klinca, većinom ide on, pošto je kolima, nekad kad je ona posao idem ja. Ručak je uvijek obavezan, znači kurno. Znači mora da bude bilo da je to pasu, igrašak, krompir, čorba, znači pire, krompiršnica, znači supa. Obavezno nešto kurno, znači mora da bude za ručak. Posao koji radim, ja strašno volim da radim. Radim ga već 12 godina, na radiju sam. Imam neke 3 emisije koje ja pravim, rock nostalgija, džez i klasiku. Tako da, eto, to su neke moje aktivnosti na poslu. Ta neka moja grupa, Alhemija, koja se tako se zapravo zove, vežbamo kod mene, jer je hladan period, nemamo mesto gde bi drugo vežbali, jer to se ipak čuje glasno, boga mi, možda smeta. Ožeži, majstore, neka grmi! Ko me hoće da prihvati, moram mi prihvati sa time. To je nerazvojivo. Dok li sam živ, ja ću da se bavim tim. Slušaj sada, Johnny, Johnny, sašto sa me ti? Ako ne veruješ mene, kazat će ti se... Sad ću da ti pustim drugi. Što se tiče naših svađa, najčešće je svađa oko deteta, oko njegovog vaspitanja. Luka, ajde na spavanje. Još mama dogledam crtani, rekao. Ma kakav crtani? Ajde na spavanje. Eto, umi da bude naporan tu po kući i pusti mi crtani i to non stop. Znači, zarobi mi računar ceo dan i ćao, nema ništa. Inače, uveče kad krene na spavanje, znači obavezno je čitanje priče. Knjiga je Heidi, aktualna, trenutno. Baka mu je kupila. Gospođa Žerar obećala je bolest. A, ja ću da dobijem još jednu i to lepšu igračkicu, a ti nećeš ako ne legneš. Znači, samo se igramo. Pa neću igrati. Jao, Bože, majko moja. Opet? Pa to je druga pakla danas, čovječ. Nije. Druga, ja sam juče kupio 2, jel tako? Od juče jednu si kupio. Ja sam svestan da nam ovdje na planeti Zemlji sad imamo negdje 30% ljudi koji samo ne puše. Znači, većina je pušača. Ali ne podržavam to. Zgrabite 3. kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u 3 koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a 3. koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u 3. koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine
godine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Porodica Lukić iz Karanovca. Požrtvovani radnik, mama Slavica, tata Boban, kamenorezac na glasu. Vredni sinak Nikola, 15 godina i 2 godine mlađa snalažljiva Nevena, avanturista u duši. Ustajem ujutru od 15 do 7 do 7. Deca se sama bude, ustaju, spremaju se za školu. Ja pripremam za kafu, ispratim decu u školu, onda odlazim kod svinja. Znači, završim tamo obaveze koje imam. Cene mesa na tržištu njih ne uzbuđuju. Da se videti iz prikazanog. Onda se vraćam u kuću, budim supruga. Znači, oko 7:15 kad kafica stigne. Popijemo kafu, ja odlazim u svoju radnju. Zavisno si tog dana šta ima da odradim. Poliranje, pisanje slova, obrada kamena, sečenje. Ja ostajem. Znači, pripremam doručak, tu je i ručak, mesim hleb umeđu vremenu i odlazim kod njega u radnju. Po potrebi odlazim sa suprugom na teren, na montiranje spomenika. Jasan prikaz ravnopravnosti polova u poslovima. Iako Slavica poslove deli na muško-ženske, postoje i oni mešoviti. U slučaju ako je spomenik neke normalne veličine, da nije toliko težak i to inače, kad je veći neki posao u pitanju, onda povedem par ljudi koji su malo ovako, da kažem, jači i ipak to nije lako. Umeđu vremenu deca se vraćaju iz škole, znači ako nismo tu, sami jedu. Nikola je jedan poučen dečak, na neki način, tako da kažem, naivan pomalo, znači jedna dobrica. Uglavnom, sve sluša, voli da radi, znači aktivan je ono baš. A Nevena, je u duši avanturista. Znači, voli da putuje, oštra je, što misli to ti kaže, ne voli mnogo da radi. Znači, nije toliko aktivna ni u sređivanju svoje sobe, znači sve zavisi od njenog raspoloženja. Znači, kad nemam obaveze kod supruga u radnju, odlazim, znači, na neke poljoprivredne poslove. Iza kuće imamo jedan plastenik, vozim traktor, znači, ako treba negde đubre u voćke da se baci, to odradim sama. I ko kaže da je vožnja traktora muški posao? Posle svih obaveza, znači, vezanih za neke poslove van kuće. Znači, ako sam više bila aktivna tog dana, iako sam umorna, uglavnom smo, znači, u kući, u nekoj kućnoj atmosferi. Ako su to bili neki lakši dnevni poslovi, onda ide neko druženje s prijateljima ili dođu kod nas ili odlazimo na partiju stonog tenisa i tako. Pa što se tiče te žene koja će doći, pa verujem da bi se svaka uklopila, znači, jedino ne bi ako je neki baksuz. Jao, sad kad pomislim gde idem, mislim, ne znam gde ću da odem, ali nikako ne bih volao da to bude selo, znači jao, krave i... A svinje, sitna živina, može? Koja će ostaviti, naravno, pozitivan utisak na mene. Tu vidim neki novi grad, neke nove ljude, ne znam, lokale, šta je znam, možda neki muzej, pojma nikako. Znači, to bi bilo onako... Super. Bićeš dobra? Lepo ćeš se složiti sa ponovom privremenom mamom. Ajde, majka se brzo vrati. Ćao. Ajde, muška. Bićeš dobra. Neću plakati. Ajde, majka se brzo vrati. Ćao. Ajde, muška. Ćao. Ovdje bijat ću te. Ljubavi. Najviše na sve. Pa znam. Ovo je samo igra, ti se vraćaš, pazi. Sve je na isto kad se vraćaš, ajde. Ćao, ljubavi. Sine, daleko je sunce, a reflektor je tu. Ćao. Ćao. To se zove igra menja ženu. Da, vome. Polaskom na put, razmena započinje. Mi se vraćamo gore u kuću. Idemo da pospremimo malo. Ajde, idemo. Idemo posle da kupimo nešto. Pazi. Kinder. Kinder jaje. Mrak.
kiša, sneg. Nikako nisu prepreka na putu, ali sigurno dodatno podgrevaju neizvesnost i nervozu mama u njihovoj prvoj avanturi ovog tipa. Šta donose naredne noći i dani, uporedo ćemo pratiti narednih 5 dana. Spremite se! Evo nas u Karanovcu. Druga mama u isto vreme i u Prokuplju. Kuće jesu trenutno prazne, ali već za koji trenutak sve će popuniti vatromet akcija i reakcija. A ko će se kako snaći, saznaćemo uskoro. Slušaj, ali kuća gde ima dosta, dosta da se radi, što me jako raduje. Dobro, ne sviđa mi se boja zavesa. Ovde je super, sviđa mi se. I kuhinja je super, ali zidovi mi se najviše sviđaju. Sličice. Ko je ovo pojma, ne? Kupatilo, pa dobro, prema svojim mogućnostima. Šta li ovo? Ovo je verovatno dobro šiveća mašina, bavi se nešto tekstilom. Okej, ali ovo nemam pojma. Šta je? Luka, tu je soba dečaka, pretpostavljam. Ne, to je dečiji tatin studio. To je srce rock'n'rolla u Prokuplju. Drvo, sviđa mi se, znači svuda je drvo, tepih je super. Ovo je verovatno porodica, pretpostavljam. Imaju čerku i sina. Super, imaju čerkicu. Sin je stariji nešto od mog. Soba. Koji svaka soba. Možda bi mogao još... Ima prostora da se iskoristi. Slika na plafonu. Ovo je verovatno... Ne znam, dečakova soba ili devojčicina. Sad ima i muških i ženskih postera. Ne, dečka opet, kamioni, kompjuter, igračke, dečko. Sigurno je ovde dečko neki. O, lepo je. Jeste dečko u pitanju. Super. Sviđa mi se ovde. Tu je nešto rađeno, nije završeno. Ovo je, pretpostavljam, dnevni boravak. Sa prostranom trpezarijom i opremljenom kuhinjom. Ovo je devojčicina soba. Lukić Nevena. Zabranjeno pušenje. Okej, super, u tvojoj sobi. Jao, što je lepo. Dobro, malo posteri. Ali dobro, stvar ukusa. Paučina, to mi se ne sviđa. Ali okej, očistit ćemo to. Super, veliko ima i kadi, tuš, ekstra. Pravila porodice Petrović. Dnevna soba iz mojih snova. Znači, razbili su ga. Okno. Pravilni. I naravno, neizbežna pravila da bi te promenila. Imam 21 godinu, jedno dete, sina Luku, 4 godine. Sa suprugom Tomicom sam u braku 5 godina, ne radim jer imam malo dete i studiram. Ja sam Slavica Lukić, imam 29 godina, sa suprugom Bobanom sam u braku 13 godina. Udala se sa 16 kao i ja. Imamo dvoje dece, sina Nikolu 11 i ćerku Nevenu 9 godina. Kuću sređujem svakodnevno i suprug mi pomaže. Za ovoliki prostor ne vidim potrebe. Sve poslove u kući obavljam sama. Klasika. Ja sam bolesno pedantna. Pa i ne bi se reklo baš, ali ajde. Potom ložim vatru i odlazim da nahranim kokoške i svinje. Moj posao je da pomažem Tomici kada radi nekome stolariju po poručbini. Ponesem u neku dasku, kantujem, čistim, lom za njim, cepam drva za peć. U svakom slučaju lakše od kamena. Pomažem svom mužu u kamenorezačkoj radnji.
time se bavi. Mnogo posla. Slušamo rock, šetamo se ili odemo kod nekih prijatelja na druženje. Nekada je Tomica radio svirke po kafićima, tako da ga stalno pratila i bodrila. Mada i sada zna da napravi dobru svirku u kućnom ambijentu, a moja uloga je tada da ugostim njegovo društvo. Što se tiče muzike, znači nisam u tom fazonu roka, nisam nešto zagrižena ni za narodnjake. Dobro veče. Dobro veče. Ko sam ja? Ja sam Slavica. Drago mi, ja sam Tvoja Tomica. Nova domaćica. Ćao, Luka. To je taj dečko. Mogu da te ljubim? Ajde u glavu za, ja, kako za početak. Ja sam nova mama. Privremeno. Da. Par dana. Hoćemo lepo da se družimo. Čekaj, čekaj, sin. Dođi kod mene. Idi tamo da se upoznamo. Dođi. S tetom samo da odnosi. Pa ti si dobar dečak. Voliš da se družiš? Voliš? Ali ti mama malo nedostaje, ne? Ma. Ali tu sam ja, ja i ti ćemo da se zabavljamo. Jel važi? Imaćemo dosta vremena za sve. Ćao. Ja sam Brankica, drago mi je. Dobrodošla. Hvala. Bolje vas našla. Bog, smesti se. Hvala. I ja imam dvoje dece, ali oni su veliki, đaci su već. Pa ti si mali, pa malo da se podsjetim kako je bilo. Ovo je skin. Iz kinder jaje, voliš kinder jaje? Mhm. E, super. Kupio mi jedan tata. Kupio ti tata? Za kaficu? Može, što se meni tiče. Hoćeš jaje ili ti? Ja ću. Okej. Okay. Još se, tako reći, ne znamo, a vidjet ćemo sutra. Boban, pa na prvi pogled, deluje kao prijatan čovek. Super me je dočekao, bio je prijatan prema meni, čak se ponudio i kafu da mi skuva. Kafu vrlo rado kuvam, jer volim da pijem, mogu da pijem, znači nebitno koje je doba. Znači to mi nikad nije teško, inače što se tiče hrane, nikad. Pravila se pročitala, ili tako? Yes. Strašno se verovatno, da. Pa... Ja bi se zastrašio na tvoj mesto. Očekivala sam iskreno. A, jel da? Ima slobodnog vremena, dopunit ćemo. Ma dobro. I odradit ćemo mnogo što šta mislim zajedno. Kaže Bora Čurva, pravila, da bi me udavila. Kafa je bez šećera. Meni će da treba šećera, ja baš slatko pijem. Izvolim. E, hvala. To dok se ja malo ne snađem. Da ću... Eto, tu se ne slažem odmah. Odakle dolaziš? Iz Prokuplja. Iz Prokuplja? Prokuplja, da. O, nismo daleko. Nismo daleko, onako. Još mi kaže da ti pušiš isto? Pušim. A, ti to, dragi. Mama puši i tata podnosi sve to. Da. E, pa onda izdržat će mene. A mama toliko slobodnog vremena ima da, verujem, više puši nego ja. Ja sam se udario tu pusti. Pa kako si se udario? Moj prvi utisak o Slavici je više nego pozitivan, jer vidim da je i Luka nekako i prihvata i on njega za sad su oni okej. Moću da se igram s teta Slavicom, da mi čita bajke. I pošto mama nije tu, ona će da me uzima iz vrtića. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Slavice! Ej, Slavice! Molim! Aj, dođi, molim te da ga obučiš ako može. Idem! Pa da ga vozim taj vrtić i ja čovječu da koliko sad. Pošto moja supruga Brankica konstantno obloči Luku ujutru i sprema ga za vrtić, uvijek ona bolje skocka neku kombinaciju odeće nego ja,
ja ga odvezem i sve to. Ovaj put sam teo da Slavica to odradi, da vidim kako će da reaguje na jednu takvu situaciju. I će da budeš dobro, ali važi? Dobro jutro. Ej, ćao. Smo si nas lepo spavali. Nije bilo loše, nas ljubi. Hoćemo da se obučemo. Idemo u vrtić. Ne? Ide tata u kupatinje, a ja i ti se spremamo, pa idemo mi. I ajmo, akcija, momče mlado. Šta ti će? Opa! Onda šetamo. I dok dlanom od lan, Luka je skockan. Pri sređivanju, znači, Lukinog kreveta, on je onako baš je bio angažovan kao da sam to radi svaki dan. Znači, da spakujemo posteljinu, da pomerimo jastuci. Hoćeš ti meni sad da pomogneš da mi ovu foteljicu spakujemo? Hoćeš? Hoću. Ajde. Pokazao mi je kako se on sklapa i čak i pokušao onako i sve snage da ga sklopi. To da podignem i onda... Posle kažu da dete slabo jede, a odakle mu takva snaga? A ti to sam radiš kad je mama kući? Ne. Mama to radi. Ajde, ja ću da podignem ovde, a ti probaj da guraš. Ajde da mi pomogneš. Može. Ali to ne funkcioniše baš kako bi trebalo i tako da smo na kraju završili, sklopili ga uz pomoć Tomice. Koji krevet lađa? Tata će da bude ljubazan da namesti krevet. E, tako. E, to ćeš morati sam da radiš. Pa nema greške, nije problem. Vodim ja Luku u obdanište, pa će da se vidimo kasnije. A ja? Šta ti? Pa... Šta ja da radim? Ma radi što hoću. Nađi nešto, čovječe. Ćao. Alo bre, šta da radim ja ovde ceo dan? Pa isto što i moja žena radi, čovječe. Šta tvoja žena radi? Pa, obično se vrati u krevet da spava. U krevet? A dnevne obaveze? Pa to kad bude dan, sad je jutro. Znači, može kafu da bome. Kafu, ako nećeš u krevet da se vrati, znači kafu jednu i neki doručak. Paži, ćao, vidimo se. Ćao. Jutro u Karanovcu. Vreme da se deca upoznaju sa zamenskom ili privremenom mamom, već po želji. Svetlana odmah diže uzbunu. Nikola je ko zapeta puška. Zamenska ili privremena mama, kako vam drago, ni ne sluti koliko je deca željno iščekuju. Samo momenat. Evo, odmah. Šta bi bilo da je rekla sačekaj, ako ovoliko traje odmah? Ćao. Ti si Nevena, sigurno. Drago mi je, ja sam Nikola. Dragica. Drago mi je, mnogo si slatka. Koji razred ti ideš, Srećo? U treći. A ti si treći, a ti? U peti. U peti, veliki momak. A vi spremate se za u školu, ili da? Da. Pa hoćete u kupatilo ili odmah na oblačenje? Odmah na oblačenje. Ajde, odmah na oblačenje, pa posle ćemo malo da pričamo. Da pričaju nisu stigli, jer Nevena je spremala iznenađenje za novu mamu. Idemo. Ćao, Srećo. Ćao. Vidimo se. Budite dobro. Pismo za tebe. A šta je to? Pismo od mene za tebe. Jel' tako? E, da. Hvala ti puno, šećeru. Pročitat ću ga posle. Da. Srećo, vidimo se. Ajde, budite dobri u školi i učite, važi. Važi. Ćao. Ćao. Jao, šta li mi je napisao? Sad ćemo da vidim. Zdravo, teto. Ja se zovem Nevena, prezivam Lukić. Ja imam 9 godina, inače sam učenica 3. razreda. Kao što vidiš, ovaj cvet koji je na krevetu, on je za tebe. Dobro nam došla, cmog. Jao, sreća šta mi je napisala, ovo ću da čuvam, sigurno, ovo nosim kući sa sobom i nacrtala mi srce, super. E pa fino, prva jutarnja kafica u novom domu. Mleko je sveže izmuženo, samo da se skuva. Baš
rešio. Iju! Šta je to? Krenula sam i onako zapezeknuta videla kuglu, znači od spoljne sijalice koja je bila ispred. Šta je ovo? Pukla u parampača. Ne mogu da verujem. Lampa da padne sama. Prvi dan palom. Dosta nezgodan početak za prvo jutro. A i Tomica upravo stiže. Ništa. I ja se pitam šta se desilo. Pa šta se desilo? Pukla lampa. Sama njegova reakcija nije bila ni malo prijatna. Lampa pukla sama od sebe, da? Sama pukla. Kako se meni nikad to nije desilo u životu? Nikad ti se nije desilo da se tako nešto slomi. Kakav si majstor? I što ću da mi kažeš da je to palo samo od sebe, da? Samo od sebe. Ajde, ja ću to da sredim, ajde. Ja ću to da sredim, to je ženski posao. A ti ćeš drugi put da je namestiš onako kako bi trebala da stoji. Ma uvek ja istanem kriv, znao sam. Dobro, kako hoćeš. Samo palo. Ne sam. Ne mogu da verujem. Kakva je kafica? Aha, bingo. I? Pa ništa je. I dalje se čudiš kako je pala? Ne znam, kako bi mogla kugla sama od sebe da padne, visoko je. Ajde, negde je to nešto ovako nisko naš, pa ono se zakači i padne i to slomi se. Mislim, Bože moj. Uz tu prvu jutarnju kafu smo eto popričali o tom nekom, da kažem, incidentu o slomljenoj kugli koja, mislim, ništa ne vredi stvarno. Niti ikakav problem što se ona slomila. Slomila se sama od sebe. Ne, nego samo mi nije mi jasno kako je mogla da padne. Pa to i meni nije jasno, ali desilo se. Ili ti nisi dovoljno lepo zavrnuo ili... Toplo, hladno možda, pa se odkačili kafu. Sigurno. Ja sam nakon toga otišao na posao. Ubalo se kafu, prva liga, hvala ti. Dobro. Ajde, vidimo se na ručku. Baši, čao. Ćao. Ostala sam onako smorena, jer ja u svojoj kući 2/3 dana provedem napolju. Već sam osetila neku hladnoću u kući. Nisam obraćala da peć je već ono maltene ugašena. I ono kad sam videla da drva nema... Uzela je stvar u svoje ruke. Da budemo precizni, ta stvar je sekira. Za nekoga ko nosi mermerne ploče, cepanje drveta je mačiji kašalj. Nacepam, a drva... To je muški posao. Za mene je cepanje drva bilo onako, baš me je opustilo. Znači, ispunila sam sebe kao neka relaksacija. Ja sam takva i ne mogu se promeniti. Posle toga otišla sam za Luku u vrtić. Posle cepanja drveta, Slavica je skuvala ručak na vreme i onda krenula u vrtić po Luku. Koliko? Mnogo. Dobro. Onda ćemo da se igramo. Brankica je rešila da se oduži Bobanu za sinoćnu kafu. Lep gest, nema šta. Hvale vredan. Zatiš je pred buru i uzdah kao najava. Dnevni zadatak. Ja, da ga čujem baš. Ništa, napravit ću par prženica. Nadam se da ćemo stići đubrivo, ne tako da razbaciš po plasteniku da spremimo za zimu. Sve je to sad? Pa da. Šta je to? Nije to ništa. Pa to radi sve tvoja žena. Normalno. A ti ćeš da mi pomogneš nešto ili ne? Zavisi. A ti ćeš da radiš... U suštini ne, ali... Da. To je tvoj posao. To je moj posao, sve. A šta ti radiš ako je to moj posao? Ja imam svojih obaveza. U radnji. Vidjet ćemo tamo nešto posao u radnji, morat ćeš da mi pomogneš. Šta ti trebam? Ništa, daj da istovaram. Pa to da dignem ja. A da. Izvučem da bude lakše da možemo da uhvatimo. Evo ovako. Ja to treba da držim. Evo ovako. Ćemo lepo tu bure i ploču da stavimo na bure. Pa ja to ne mogu, to je teško. Nema, tu ne može. Samo polako. Evo. Ruh! O, ruh! O, ne. Šta je bilo? Ajde na sec! Ne mogu, ovo je teško, pa...
ovde ima tona. Znači, e, bre, u materinu, pa kuj posao ja da završim sa tobom? Pa jeste, pa pogledaj, da... ne mogu, bre, ne mogu. Nema vajde. Ne mogu, nema, teško vajde. Je. Pa teško je, ne mogu. Ja sa tobom ni za hleb ne bi zaradio. Da jedan spomenčić od 200 kila ne može da pobije. To ne verujem. Pa ja ne mogu jedan džak od 50 kila, kamo li ovo od 100 kila, ja da dignem 100 kila, gledaj ti ovo. Koliko je to tanko, bre, šta ti ne? Ovo je tanko po tebi. Ti si lud. I šta ćemo sad? E, šta sam doživeo? Žena me gleda, a ja sam mora da radim i da nosim. Pa ja to ne mogu. Pa vidiš da sam tanka, ne mogu, nisam ja bilderka. Ja i ti nikako ne bi mogli. Još jedan, evo iduš žute, još jedan. I dok majstor vrši pripreme za početak rada u susednoj sobi se igra Ne ljuti se čoveče, a ko će se ipak ljutiti, već pogađate sami. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri, četiri. Ajde, da, ajde ovako. Pa dakle, ja se bavim proizvodnjom tog nekog namještaja i to radim. Ove, u tom momentu sam pravio neku nadgradnju za ovaj računar koji imam u kući. I onda me ona zatekla s tim, kako tamo bušim i to. Ne ljuti se čoveče, ipak dečija igra, čija pravila zaboravljate kad porastete. Što ćete i videti? Alo, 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 bre, Indijanac. Pa šta radiš? Bušim. Pa dok ja gledam da iskoristimo neko zajedničko vreme za igru sa njim, ti bušiš. Šta bušiš? Pa pravim ovo za kompjuter, znaš. I gde bušiš? Pa, u sobi. U soba to je. I baš ovo vreme. Kad je Luka kući. Jedino kad imam vreme. Znači, dobro, možemo vreme da nađemo kompromis. Da mi sutra pomogneš, sad ću da prekinem, ali sutra mi mora pomogneš onda. Ništa, ja ću sada sklonim ovaj alat. Ti posle možda malo usisaj ako ima negde neka trunkica i to je to. Dakle, mislim da je Slavica reagovala vrlo slično kao što bi reagovala i Brankica. Okej, okay, čekamo te. Ćao, čao, jao, sve su iste, jao, ja rekao da promeni ženu kad ono sve iste čovjek. A to je nešto što najviše mrzim, znači, kod muškarca. Kad je aljkav, kad ne bira mesto gde će neki posao odraditi. Pa prve obaveze koje mi je bila jutro da uradim je usisavanje. Čistila sam celo jutro, a zatim me Bob zvao da idem s njim da cepam drva. Ovaj, to nije moj posao, bar ne kod moje kuće, ali nije, ne bi trebao da bude ni ovde. Svaki rad je lakši uz pesmu kakva god ona bila. Ili pak nije tako. Ženjen sam, kao momak živim. Koja ti je to pesma, majke ti? Baš je lepo, što? Pa to seljačka, onako baš. Ti seljačka. Pa šta slušaš ti kad odeš na svadbi ispred? Dok smo cepali drva, ovaj, ja sam krenuo malo da pevam neku pesmicu. Ženjen sam kao momak živim. Nju je to pogodilo. To oženjen sam kao momak živim, pristaje mu baš pesma. A jer živi kao momak, mislim, malo radi, dok žena mu radi sve po kući. Tako da ne slušam tu muziku, ali ako je on voli, mislim. Pa mislim da je više bio u pitanju tekst, pošto je malo na švalerskoj bazi. Tako da ne verujem da je baš bilo toliko zbog muzike. Da si čuo riblju čorbu, mislim i ti bi je slušao. Kakva riblja čorba, beži. Jeste, kakva riblja daj. Čorba, ma daj bre. A i priliči ti pesma. Stvarno, daj cepam ta drva da idemo da pijemo kafu, već kasnije. Pa već kasnimo, pa da kad sam celu jutru usisavala. Mislim... Koje usisavanje, ništa, to nisi uradila, sve moramo ponovno. I šta? Plus moraš za groblja da slikaš vas pomoći. Treba mi za katalog da pokažem mušterijama. Ja da slikam? Da. Koju sliku slažemo? Slagalice su još jedna omiljena Lukina igra. Da, moraš da nađeš. Nije bezobrazan, ne skače, ne ruši po kući. Znači, jedna mala rajska duša. Je, vidim da svi dobro slažete, a? Ko je došao? Ide, ide. Ko je došao? Ova! Ko je došao s posla? Muka. Ti. Po povratku s posla zatekao sam jednu ne toliko neobičajnu situaciju, da Luka zapravo ne želi da ruča i uopšte on je vrlo težak na hranu. Nije ručka, jel da? Nije. Maltetirao te ono, neće dede ovo, neće dede ono. Baš, baš, baš tako. Kaži tati zašto nisi hteo da jedeš. I što nisi hteo da ručkaš? Zato što nisam bio gladan. A nisi gladan, pa tačno je. Slavica, ti si napravila nešto, da? Jesam, ruča gotovo. Eću ti to.
Hoćemo sad, tata stigo s posla. Idemo da ručamo. Nema posle, sad ručkamo. Ajde, spremi. Znači, ručak pa se igramo posle. Dosta rezervisano deluju. Jedna ona vangica brašna, dve onih mekinja, kako da kažem. Dobro. A taj krompir, to što je spominjala, gde se to nalazi? I tu i on je pored. I on je pored. Zatiče mio mirisna atmosfera, a zanimljivo je... Kako smrti. Ma nemojte lebati. Teško da može da miriše. Hajde vas. Mislila je da može da prođe neopaženo, ali... Alo, ej, Zence. Šta je sad? Ajde ovamo, pa daj ćeš, postavi kofu. Ajde na traktor. Jao. Pence gore. Pa gde da se popnem? Tu. Mučio me tako što me pozvao da sednem kod njega u krilo. Malo bezobrazno. Ajde. Kako tu da? Ajde, gazi. I gde ću sad? Sedi tu kod mene na nogu, ovako. Pa kako ću od volana? E, tako. A možeš ti? To je menjač. Dobro. Evo. Znači, povučeš do kraja i dole. Do kraja i dole? Da, neće. Ja sam pritisak plačilo. Neće. Ajde, dole. Ajde, hoće, hoće. Ne, evo. Dobro je. Evo. Šta sad? Sad volan. Normalno upravljaš. Evo, jao, što je ovo teško. Vozi, Miško. Miškice. Eto, vidiš kako ide. Nećemo sad. Vozi, da hoćeš. Vozi u kafanu. Fanu? Pa da, bre. Uletit ćemo u nju. Tako nije komplikovan. Pa nije, ima ga moj tatni selo. Ali ga nisam vodila nikad, nisam naučila. To je jedini problem. Sad ćemo ja i ti da gremo supicu, da ručkamo. Da. I onda teramo tatu da se igramo svi troje zajedno. Važi? Svi! Iz kojeg ti tanjirića? Svi, bre. I šta će da ručkaš? Šta ima lepo za ručku, Klavica? Supica. Dobro, to će da progura nekako. Posle supice idemo grašak malo. Super, može. Neću grašak! E, tu je bilo problema kod Luke. Jer je dete koje ne voli grašak. Jel može? Jednom sam probao grašak, jer ne smite mi se. Ja ću jednu kašiku, jednu ti. Jel može tako? Samo da probaš, tu ima puno vitamina. Znači, nekad deci ne treba ono samo, e, sedi, moraš i gotovo. Stavljamo stolnjak. Jedemo. Važi. Igramo se. Da. Aj. Sve je lakše kroz igru. Iako je grašak, ajde. Samo grašak. Može tako. Ajde, čas, pojedeš supu i idemo dalje. Treba bre da skupiš snage da možemo da se igramo. A da vidiš grašak, pa ima šargarepica, crvena, pa grašak je zelen. Pa lepo šareni su tanjiru. E pa samo šargarepu, ne. Grašak, ne. E, onda ja idem. Pa idi. Ide moje kući. Pa idi. I tako uz malo više muke, malo suza, Luka je seo i ručao je baš super. Uzmi tvoju kašičicu. Malo hleba. Desilo se čudo, on je ipak pojao grašak iako ga vrlo, vrlo slabo jede. Uzmeš malo graška, ima šargarepicu, tu vidiš. Evo ja ću. On je ono očistio bukvalno do poslednjeg zrna i bio je sav srećan. Pa ja sam. Bravo. Čekaj, stani, gde ćeš? Šta je bilo sve? Zaboravila si aparat. Samo još negde, ko muva bez glave? E, pa jebika, da ja mislim na sve. Nego i ti moraš malo. I novi zadatak je tu, pred Brankicom. Nema ni 5 kilometara. Gde bi to Palovićima bio kraj da je Đenka fotografisao njihove proizvode? Trenutak
za tatin kutak. Samo žustro tata. Rock'n'roll je to. I šta ste ručkali? Ručkali smo margarin. Dobro. I šta ste se još igrali? Ali tata uvek glasno ovako svira gitaru. Uvek. Pa šta misliš, šta da radim? Ne mogu da se... Izbijem. Da ga izbijem? A ti me braniš ako on krene na mene? Da. Važi. Da. Dogovorili smo se. Baci kosu. Da li zato što nisu mogli da čuju svoje misli ili nisu mogli da čuju muziku? Kaznena ekspedicija je uletela u sobu. Takav je život. Kraj. Što se tiče mojeg sina Luke, on je apsolutno u svetu rock'n'rolla. Tako da njemu to uopšte ne smeta, znači... Kraj, kad sam ja uvijela! Kraj! Luke! Kad sam ja uvijela, uvijela iz Luke! Kraj. Kraj, Luka, pričaš ti. Ja ovde nema svirke. Kaži mu da skine gitaru sam, da mu mi ne skidamo. Čovjek se oženi i onda mora proda gitaru. Mislim, nema tu šta da tražiš, mislim. Ajmo, sigurno. Idemo. Ja sam tu udari. Udari ću. Popodne sam igrala igrice sa klincima. Bilo je tu i neko Nevenino i Nikolino društvo. Još gore, još gore. A šta tu treba da radim? Moraš još jedan put? Če da mi... E sad čakaj. Dobro, igram. Jel vam ne smeta malo muzike? Ne. Opet ona tvoja muzika, a? Šta, hvali, baš je lepo. Ja sam puštio malo narodne muzike, shvatio sam to sve normalno. Međutim, njoj je to pogodilo, počela da histeriše kako to nije muzika, kako je to... Molim te. Šta bi ti htjela, opet neki rock, nešto? Pa, nego u tvoju muziku mi se stvarno... Kakva ti to muzika, veš? Na šta ti liči ova muzika? Ali sad, ajde. Što? Kako što? Na muziku. Pa mislim, tekst imaju ubitačan. Čekaj, pa šta hoćeš da odem u simfonijski orkestar negdje? Ne u simfonijski orkestar, bar neku kvalitetniju muziku nego ovu. Ne vidi. Što ove su fine pesme, onako, na više švalerske. Mora je predavno da sluša tu muziku, neke... Snajke, mislim, isklanjanje od stola i svega toga. Mislim, bolje da je on sklonio muziku nego šta drugo. Molim te, smanji ovo, stvarno. Šta? Sedi, uživa i slušaj muziku, molim. Igre, igrice i šta? Ja to što tata pustio muziku obožavam. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Gde si? Šta se igramo ja i ti sad? Ovo. Ti igraš. Ajde. Ja sam plavi, crven igra. Ja sam plavi. Dva. Nešto se čuje? Ide. Igraj. Nastavi. Ćao. Ćao. Mi smo Tomici i drugari, došli smo malo da vežbamo. Okej, uđite. Hvala. Vežbali smo do sad, imali smo jednu salu. Sad, pošto je hladno, moramo da sviramo kod nekoj kući, znači menjamo se kod Tomice ili kod mene, kod Ivana i tako. Desi čoveče, aman, čekam vas. Vežbaš. Sad ćemo da ga ožežimo samo tako, čoveče. Tu mi je žena, ona voli rock'n'roll. Znači, u fazonu je... Znači, nema greške za nas, a? Mislim da je neobično to za mene i za Tomicu zajedničko, znači, što nijedan ni drugi nema duge kose, ne pušimo i pijemo alkohol u umerenim količinama. Neka muzičko-scenski spektakl počne! Hit u potkrovlju je naravno pesma Zvezda potkrovlja i suterena, Riblje čorbe.
si normalan. Šta sad? Šta sad? Daj, čovječe, imam koncert. Valjda možda nas istrpiš jedna pola sata. A smeta li to meni? Ko još plače zbog rock'n'rolla? Znači, ne misliš kakva su moje osjećanja, kako je meni tu? A malo pre sam samo ja vežbao, sad band vežbao ovdje. Imam koncert. Kako se ja osjećam? Super, čovječe, rock'n'roll vreba, šta? Ti nisi čovek. Ti si životinja. Gdje? Obori majstore, opa! Samo tako tvrdo rockerski! Ako ne možeš da ih zaustaviš, ti se skloni pa... Riblja čorba traje i dalje. Idemo od početka, momci. Ovaj put do kraja, 1, 2, 3 i... Ovo je ludnica, ovo nije kuća. Preglasno, nenormalno ponašanje. Preživjela sam sve to, ali sutra sam moje pravila. Rock is not dead.